Danu Leposavić smo upoznali dok je bila u osnovnoj školi. Kao fudbalski golman dobila je najtežu utakmicu. Pobedila je maligni tumor. Od tada su prošle godine. Jovana je osnovala humanitarni fond i pomaže deci kao što su dobri ljudi nekada pomagali njoj. Baš danas ima jednu humanitarnu akciju. O tome Olja Perkovski. Olja, o kakvoj je konkretno akciji reč? Dobro jutro još jednom, Ivana. Pa evo, Jovana Leposavić je jedna izuzetno pozitivna i jaka devojčica, devojka sada. Tačno u 9 sati ovde na terenu fudbalskom Nadi Ciganli počinje šutiranje penala za Tanju Lišanin. I ona je samo jedna u nizu onih kojima je nažalost potrebna pomoć svih nas. Dakle, važno je da se udružimo. Iz tog razloga je Jovana osnovala svoje humanitarno udruženje koje se zove Biserno srce, a više o svemu tome reći će nam upravo ona. Dobro jutro, Jovana. Dakle, da kažemo prvo za Tanju Lišanin, ovo je turnir za nju. Naravno, eto, danas smo se okupili ovde da pomognemo, pa na neki način da kažemo i sugrađanki, pošto je deo moje familije odande iz Ivanjice, da joj pomognemo da dođe do te električne ortoze koja je potrebna za samostalan hod bez štake. Ta ortoza košta 65.000 evra. I nadamo se da ćemo u ove 2-3 akcije koje budemo pravili prikupiti sva sredstva koje su potrebne. Jovana, ti odlično znaš, s obzirom na sve kroz šta si prošla, koliko je važno udruživanje, koliko je važna podrška i pomoć svake vrste. Zbog toga je Ivan Petrović sada sa nama. Dobro jutro i vama. Dakle, vi se pridružite i ovoj akciji, ali i svim onima, posebno kažete da ima dosta deca onkoloških pacijenata i da ste pre svega skoncentrisani na njih. Tako je, dobro jutro vama i vašim gledalacima jutarnjeg programa. Tu smo, ja i Jovana, zajedno da pomognemo svoj ovoj deci koja je potrebna i više nego potrebna pomoć. U ovom momentu skuplja se pomoć za Tanju, a isto bi istako da se skuplje pomoć i za Dušana Jakšića. To je jedan mladi momak koji je skoro napunio 18 godina i kome se već treći put vratio kancer. Za sad je sve ok, sve je dobro, ali za njegovo lečenje nam fali još 1.500 eura. To za neke deluje tako malo, nekima je zaista to taj jedan veliki i najvažniji korak za život. Da kažemo, Jovana, šta bi bilo to motivišuće što imaš da poručiš pre svega deci koje se bore za svoj život, za svoje ozdravljenje, a i starijima? Šta je tebi pomoglo? Pa iskreno, ja sam neko ko je 15 godina u fudbalu, sva sreća ja sam bila u našem najvećem klubu. Ja sam prvenstveno imala podršku porodice, naravno to je na prvom mestu, ali podrška klubu u kom sam ja bila od 2011. godine i sportskog društva Crvena zvezda, naravno. Jednostavno, takva porodica je nešto neopisivo što svaki sportista koji je u nekom većem klubu zna šta je pravo prijateljstvo, prava podrška. I nadam se da će sva deca, prvenstveno oni moraju da budu pozitivni. Naravno, samim tim tu pozitivu dobijaju kroz podršku prijatelja, ako su sportisti, kolega, saboraca. Tako da je najbitnije biti pozitivan u celoj situaciji i samo misliti na bolje sutra. Hvala najlepše oboma, želimo vam puno sreće i u ovoj i u narednim akcijama. Evo, Jovana Leposavić je nastavila da se bavi i fudbalom, završava sportsku gimnaziju i evo, posvećena je ovom svojom novom humanitarnom udruženju koje se zove Biserno srce. Toliko za ovo uključenje. Olja, to su svakako lepe vesti. Hvala Ivanu, Jovani i tebi.